Dobar dan, dobrodošli na moj kanal Bilja Sibir. Danas za vas sam spremila jednu veoma važnu temu, ali pre svega da vidimo da li je ona uopšte za sve vas. Ukoliko je odgovor u narednih par pitanja da, onda ste sigurno na pravom mestu i pogledajte ovaj video do kraja. Pa da počnemo, znači ovako, da li se vama u proleće javljaju pegice? Meni se to recimo dešava, ovde ovako mi iskoče pege i nekad znaju tako biti i po nosu i redovno u svako proleće. I ako mislite razlog zbog kog se meni javljaju te pegice ili vama, molim vas da mi date komentar dole, da vidim baš vaše mišljenje. Mnogi kažu da je to od sunca i ja sam eto isto bila ubeđena da je to tako od sunca. Da li vam se možda dešava da ste često prehlađeni u toku proleća, čak više nego zimi? I šta mislite zbog čega ste prehlađeni, ako i jeste? Mnogi opet kažu da je to zbog silnih, ne znam, zbog polena u vazduhu, javljaju se razne vrste alergija, pa smo mi eto tako prehlađeni. Ali ima virusa na sve strane, zašto baš budemo bolesni čak više u proleće nego zimi? Treće pitanje, zašto ste recimo bolesni, umorni uvek svako proleće ustanete, a vi umorni ostali, na primer? Da li vam se dešava u proleće da imate kostobolju, da teško vam je da se krećete, pogotovo osobe koje imaju artritis, imaju problem, ili možda imate problem s proširenim venama. I tako, raznih nekih tegoba, specifično, recimo baš za proleće. Ako je odgovor na bilo koje od ovih sad pitanja što sam postavila da, molim vas, ostanite do kraja ovog videa, poslušajte, imam stvarno nešto važno da vam kažem. Dakle, za sve ove sad tegobe što sam ja rekla, jedan organ je veoma važan i on je u problemu i iz tog razloga mi imamo te probleme koje sam navela, u pitanju je jetra. Proleće je godišnje doba kada strada jetra i kada strada žuč. Zašto? Zato što zimi jetra se totalno iscrpi svu svoju energiju i ona u proleće ne radi sa 100% svog kapaciteta. Ne znam koliko vas ima informaciju o tome da je jetra organ imuniteta. Jetra znači pomaže nama da budemo zdravi. Jetra služi u preko 500 funkcija u organizmu. Ona kada ne radi svojim kapacitetom sa 100%, onda ni mi nismo zdravi 100%, složit ćete se. Jetra nam pomaže da bolje vidimo, jetra nam pomaže, znači funkcija očiju, mozga, bubrega, šećera, regulacija, šta god pomislite, jetra ima neku ulogu. Čak ovo što sam rekla sa pegicama, ona može da bude da radi, znači ona utiče na proizvodnju pigmenata, ako radi ubrzano, proizvodi više pigmenata, onda će se pojaviti tako pegice, a ako radi opet usporeno, onda imamo manjka pigmenata i svi ste videli takve osobe i onako i gledate uvek sa strane, to su osobe koje imaju vitiligo. Ja ovim putem želim da im sve pozovem da poslušaju ovaj moj video, da pokušamo da zajedno rešimo problem vitiliga jednom za sva vremena. Znači, te kremice koje mackate, koristite i za pege i vi koji imate vitiligo možete da bacite slobodno, jer one ne služe ničemu, problem je iznutra i moramo da ga rešimo iznutra. Zato je Siberian Wellness napravio program čišćenja koji po meni svako od vas treba da koristi, ne od vas, od nas, pardon, ja koristim, svako od nas treba da koristi u proleće. Znači, preparati koje se tiču čišćenja jetre, kako bismo joj pomogli da se vrati na 100% svoje funkcije i kako bi mi dalje bili zdravi. Znači, da nam ne trebaju nikakvi lekari, doktori, nikakvi lekovi, jednostavno uradimo kao jedno čišćenje. Kao što čistimo kuću, tako sad i čistimo jetru, jer znate, jetra je bukvalno, može da se smatra kao neka sobarica ili čistačica našeg organizma i ona jadna upija sve što mi unesemo ili stavimo na sebe. Znači sad ova šminka koju ja imam, hemija koju koristimo, ne znam, šampuni za kosu, paste za zube, sve živo što koristimo, ona jadna mora to da preradi. Sve što unesemo, hranu, bilo koju, a znate sad jako dobro da je hrana puna veštačkih aroma, veštačkih boja, aditiva, GMO hrane na sve strane, znači to sve ona mora da prerađuje. Plus toksini iz vazduha koje stižu, plus posebno mi u Srbiji koji smo preživali genocid nad Srbijom, moram da kažem, bombardovanje koji smo ozračeni, znači ona jadna ne može da radi sama sa 100% kapaciteta koje mi ne pomognemo. Zato je tu Siberian Wellness kompanija
Danas neću puno pričati o njoj, nego pričam samo o preparatima koji su vezani za jetru. Potpuno su prirodni, potpuno biljni, od biljaka iz Sibira, ne koštaju mnogo, što je što važno da vam kažem. I zašto je važno da vam kažem da ne koštaju mnogo? Zato što je to kompanija koja ima sopstvenu proizvodnju, pod broj 1. Oni imaju svoj naučno-inovativni centar, imaju svoju logistiku i lako donesu u 65 zemalja sveta sve preparate koji nama trebaju. I zato mogu da postignu taj neki optimalni i dobar nivo odnos kvaliteta i odnosa cene, što je nama kupcima jako važno. Tako da sve što biste vi kupili u apoteci, recimo vama za zdravlje ili nekoj drogeriji, ne bih sad da ih reklamiram, ovde u Siberian Wellnessu možete naći za neku sličnu cenu, ili istu ili možda čak i nižu. Ako vas bilo šta zanima konkretno, molim vas komentar slobodno ili mi pustite poruku, ja sam uvek dostupna ovde na Facebooku, Instagramu, gde god. Sada ću odmah da vam predstavim preparate i to ćemo početi od limfosana. Ja već imam jedan video o limfosanu, ovo je limfosan baš za jetru, na opačke se vidi jer ja snimam selfie, ali nema veze, ne zamerite mi, ja ću sada da vam kažem sve detalje o tom limfosanu. Baš posebno limfosan za jetru, uopšte limfosan radi detoksikaciju i čišćenje limfnog sistema. To je jedinstven proizvod u svetu i čisti limfni sistem na 3 načina: mehanički, biološki i biohemijski. Ovaj Liver Vitality, limfosan za jetru, služi tako što pomaže jetri koja je vrlo, vrlo opterećena zbog kompletno loše ekološke. Dakle, već sam rekla, jetra je izuzetno opterećen organ u našem organizmu zbog loše ekološke situacije, neumerenog konzumiranja alkohola, toksikomanije, učestalih pojava teških virusnih i parazitskih bolesti. Prirodni sorbenti iz ovog proizvoda, znači limfosana, oslobađaju ćelije jetre značajnog hemijskog tereta. Antioksidansi štite ćelije jetre, dok ceo kompleks biljaka eliminiše toksine koji su ozbiljna pretnja za zdravlje jetre i organizma u celini. Limfosan za jetru čisti jetru od sluzi i viška masnoća, čisti krv, normalizuje crevnu mikrofloru, zaustavlja procese u crevima koji dovode do stvaranja amonijaka, a to je za jetru najopasniji otrov ako niste znali. A takođe čisti i podmlađuje kožu, što je svima danas važno, jel? Pomoć je kod tegoba kao što su toksična oštećenja jetre, kod hroničnog virusnog hepatitisa, kod holicistitisa koji takođe prati zastoje u radu žuči, ako niste znali. Pomoć je kod ciroze jetre, kod masne hepatoze, kod parazitske, urođene ili distrofične bolesti jetre. Neću više dužiti o limfosanu, sada ćemo odmah preći na drugi preparat, a to je ovaj divan Synhrovital 4, opet ga vidite na opačke, ovo je pitanju selfie. Pokazat ću vam kako izgledaju kapsulice. Jedna je za jutro, jedne su za veče i po boji ne možete ni da promašite, ali svaka kapsula ima nešto svoje šta radi u toku dana, a šta radi u toku večeri. Tako da ću sada da vam predstavim taj Synhrovital 4 koji je u stvari namenjen za jetru. On štiti ćelije jetre i najbolje je koristiti ga uz programe koji su namenjeni regeneraciji i zaštiti jetre, kao što su ovaj limfosan i još jedan čaj koji ću vam još predstaviti. Koristi se kod diskinezije žučnih puteva, kod hroničnog holicistitisa, u početnom stadijumu kamena u žuči, kod toksičnih oštećenja jetre, profesionalnog oštećenja ili usled prekomernog korišćenja alkohola. Kada je jetra masna, ovaj proizvod vam je izuzetna pomoć. Takođe, Synhrovital obnavlja ćelije jetre i ni jedan hemijski preparat to ne može da učini. Postoji puno slučajeva kada problem masne jetre može i da nestane. Verujte mi, videla sam rezultate ljudi koji su me pokazivali. Koristi se u slučaju hepatitisa A i B i ukoliko je pristup kompleksan može da se zaustavi početna faza hepatitisa C i početni stadijum ciroze jetre čak. Da jutarnja kapsula, ona daje energiju jetri, dok ova druga tamnija, kada jetra počinje da radi za sebe, ona u stvari čisti ćelije jetre i pomaže jetri da se regeneriše, da se hrani, da se sprema za aktivni jutarnji rad. To bi bilo to što se tiče Synhrovitala. Ostao je još jedan preparat takođe koji je jako važan za jetru, Amina M, u pitanju je čaj, fito čaj, biljni, naravno kao i sve ovo do sada. I sada ću vam reći nešto i o njemu. Dakle, ovaj čaj je
čisti je i štiti u stvari jetru od toksina, upala, infekcija, od hepatitisa, pomaže njenom oporavku, normalizuje lučenje žučne kiseline, tako što čisti žučne kanale i sprečava stvaranje kamena u žuči. On oslobađa višak tečnosti iz krvotoka i tkiva i pomaže pražnjenju creva, snižava šećer, čisti kožu, reguliše telesnu težinu, ako niste znale, drage dame. Sadrži kantarion, koji inače zovemo trava života, troskot, kukuruznu svilu, kamilicu, posebno maslačak i buhač, koje su inače odlična antiparazitna zaštita. Eto, i to je važno da vam kažem, pošto je parazit. Rešimo i parazita kako bi nam imunitet bio što bolji. U suštini namena ovog čaja jeste ko ima kamen u žuči, treba da ga koristi, sve vrste oboljenja sa jetrom, ne znam, masnu jetru koja ima holecistitis i kontrola težine. Ovaj čaj je uvek dobrodošao, koristi se svega mesec dana, 30 filter kesica, jednostavan za upotrebu. Takođe, pored čaja, znači limfosan, njega razmotite uveče prije spavanja, popijete, nikakav problem, ne zahteva nešto puno, i tablete Sinkrovitala, kapsule u stvari, koje su potpuno biljnog porekla. Još jednom ponavljam, ništa od ovoga nisu lekovi, jedna se koristi ujutru, jedna se koristi uveče. To je program koji će vama život da promeni, verujte mi. Kad biste ovo radili svako proleće, puno toga ne bi bilo. Ne bi bilo ni lupusa, ni multiple skleroze, ni vitiliga, ni psorijaze, ni ekcema, ni mnogo toga ne bi bilo, verujte mi. Ja sam veliki ljubitelj prirode, biljaka i sve što dolazi prirodno, trudit ću se svaki put da vam kažem. Ovo što sam ja sada rekla, znam da mnogi lekari ne znaju. Ja ću se truditi da vam uvek kažem nešto pametno, tako da molim vas stisnite dugme prati ko nije na kanalu YouTube i ono obavezno zvonce kako bi vam svaki put stigzala informacija o mom novom videu. Ako mislite da ovo nekome bilo stvarno od koristi, da će nekome moći da pomogne ova informacija, molim vas da podelite ovaj video. Zaista mi je važno i želim da da budemo onako svi zdravi, počeo od Srbije pa nadalje, da širimo. Potrudit ću se da ovako nešto snimim i na engleskom. Za sada mi na Balkanu možemo da se sporazumemo. Siberian Wellness je tu, koment dole. I to bi bilo to, dragi moji, toliko za danas od mene. Čućemo se sledeće nedelje i vidimo se sa nekim novim informacijama. Budite mi zdravi do tada i budite srećni i ostanite pozitivni. Ćao!